Goran Vesić, ministar u Ostavci, počeo je štrajk žeđu. Kako se nezvanično sazne, a kako je i najavio, Goran Vesić započeo je štrajk žeđu i već oko 20 časova nije uzimao vodu. Dakle, potpuna dehidracija, hipertenzija, visok pritisak. Vesić veoma teško podnosi to što je pritvoren bez ikakvih dokaza. Lekari najviše brinu zbog njegovog psihičkog stanja. Ministar u Ostavci podsjetimo prebačenju institut za kardiovaskularne bolesti Vojvodine u Sremskoj kamenici zbog pogrešanja zdravstvenog stanja, a kako se sazne, on odbija hranu, infuziju i terapiju i prema mišljenju lekara nalaze se pred pucanjem srca zbog povišenog krvnog pritiska.